smo bili kod vaše kolegice i naručili, ali smo prešli ovdje, pošto nije bila narudžba gotova. Pitajte ona, evo je, ovo. Svaka čast. I mene posjećate na sebi, ja volim kad nešto neki posao počnem da ja njega završim. Pa već tako. Hvala mnogo. Hvala. Hvala. Durom žano. I sam donijde račun.